U današnjem videu ću proći kroz neke od budžet kamera za slikanje i snimanje. Prije nekih dve nedelje sam uradio video koja je najbolja kamera za snimanje i tu sam rekao moje mišljenje za najbolju kameru za snimanje, ali te kamere su malo skuplje i nisu u rangu budžeta nekog ko tek kreće da snima i slika. Tako da ću u ovom videu dati moje mišljenje za neke jeftinije kamere koje su dobre i koje preporučujem svima koji ulaze u fotografiju i snimanje. Znači, moja prva kamera je bila Nikon D5400 i tu sam bio mnogo glup zato što sam kupio novu kameru, a bukvalno sam, nisam tad radio ništa, jedva sam nešto na kompu malo raduckao i jedva sam zaradio, znači ne znam koliko je tad koštala, 70 i nešto hiljada. I onda sam sve pukao na kameru, kao, izgas. A realno tad nisam ni znao za kupujem prodajem i definitivno preporučujem svima koji tek ulaze da kupuju polovne kamere. Čisto ono da probaju, da vide kako to ide, a da ne bacuju pare kao što sam ja, znači 700 evra na prvu kameru, kao, ja mogu sam mnogo bolje da prođem da sam kupio polovnu kameru za iste pare. Tako da, sve ove kamere koje ću da navedem su okej da se kupe nove, ali mnogo jeftinije na kupujem prodajem da se nađu polovne. Znači, ta moja kamera D5400 je 24 megapiksela crop senzor i imala je ogledalce, znači nije mirrorless kao sad ove što su novije Sonyjeve. I realno, bila mi je baš dobra kamera, znači ja sam više tada radio fotkanje, nisam snimao uopšte tada. Tek godinu dana nakon što sam kupio kameru, sam krenuo malo da snimam i onda sam prešao na druge kamere. Pošto je ta sad kamera malo starija, postoji novije verzije kao što je D5600, koju baš preporučujem svima koji hoće da krenu sa fotografijama, jer je stvarno dobra kamera. Isto tako, malo jeftinije su D3000 serije, znači 3100, 200, 300, 400, 500, ne znam koliko ima već, ja mislim da ima do 400. To su baš ono budžet dobre kamere za početnike. Verujem da može sa sve nekim dobrim objektivom da se nađe za, pa i do 300 evra ima polovne, sigurno. U istom tom rangu cena imamo i Canonove 1800D. i 2000D, to su isto odlične kamere za početnike, pa čak i 4000D, znači malo je skuplja, ali nije to sad ništa nešto mnogo drastično. Nisam nikad imao Canon aparat, a ne mogu da kažem sada da li je bolji Canon ili Nikon, i to su uvek te priče, kao nikog ne boli kurac, bukvalno samo aparat, brate, koji slika. Tako da mislim da nije bitno uopšte da li je bolji Nikon ili Canon, bukvalno su isti, samo ono kao kome se više sviđa, da li ima crveno, ja sam bukvalno, meni se više sviđao Canon, jer je skroz crni ta fora, ali Nikon mi je imao tada bolji, za tu cenu mi je imao bolje mogućnosti, imao je taj flip screen što nije jedan Canonov u tom rangu cene imao. I onda sam išao za Nikon. Ako hoćete i fotografijom i da krenete možda i video, onda preporučujem Sony A6000. On je mirrorless aparat i stvarno je dobar i za fotkanje i za snimanje. Sad ne može da snima 4K, 120 frema, ali do 60 frema, 1080, tip top. Odličan ima autofokus i mislim da može se nađe pa ispod i 400 evra polovan. Isto još jedan Sonyjev je Cybershot RX104, to je ona point and shoot kamera na kojoj ne može da se menja objektiv, ali isto za početnike, čisto da uđu taj svet raw fotografije i videa, nekog slow-mo, mislim da je sasvim okej. E sad, za sve ove kamere što se tiče objektiva, po defaultu se uzima sa kit lenzom, to je 18-55 ili 16-50 za Sony, koje je baš sranje, ali za početak neki mislim da je okej, bilo šta nego ništa. Da bi se ušlo u tu priču, znači zoom, slikanje, snimanje, autofokus, ovo ono kako radi. Nakon toga može da se uzme 50mm 1.8, to je uvek, znači za sve marke okej cena. Isto ako uzmete polovno možete duplo jeftinije da prođete, ali taj 50mm 1.8 je nekako odmah sledeći objektiv i jedan korak više tom nekom profesionalizmu. Osim 50-tice možete i 35-icu, to je isto neki portret objektiv i isto se može naći povoljno. Nadam se da će vam pomoći ovaj video oko odabira kamere, ako imate neke pitanja ostavite dole u komentar, ne zaboravite da lajkujete video, pretplatite se na kanal i mi se vidimo u sledećem.